moja myši nedá konačne rezultat, nepokazuje pravý odnos snaga na terénu. Evidentno je u prvom poluvremenu ekipa Tanasko Radića je bila bolja, imali su više u igre, od igre. Međutim, u drugom poluvremenu smo mi imali više od igre, pri čemu jednu ili dve izgledne situacije u drugom poluvremenu nismo uspeli da iskoristimo, da eventualno da izjednačimo. Imali smo dobru šansu da smo izjednačili na 2-2, utakmica bi krenula u drugom pravcu, međutim, kao što ste rekli, ja sam od skoro u fudbalskom klubu Jedinstvo, vratio sam se, tako da imamo još puno toga da radimo, primili smo dosta jeftine golove, imali smo priliku kod prva dva gola, imali smo priliku na njihovoj polovini da prekinemo akciju, međutim, da li zbog neiskustva ili ne znam zbog čega, zbog neke pogrešne procene, nismo to uradili, primili smo, da kažem, jeftine golove, radit ćemo na tome i trudit ćemo se da u buduće te neke stvari korigujemo, tako da će to u budućnosti biti sigurno mnogo bolje. Nismo bili kompletni, imali smo kadrovskih problema, međutim ne spadam u trenere koji nalaze razloge loše igre ili lošeg rezultata u tim stvarima. Međutim, to je činjenica, imali smo kadrovskih problema. Naša dva igrača su danas igrala na totalno atipičnim pozicijama. Međutim, mi smo dogovorili već prelazak tri igrača. Radimo na tome da dođu još 2-3 igrača, tako da sigurno ćemo u nastavku prvenstva biti kvalitetni. Što se tiče sljedećeg kola, gostujemo u ekipi Vrtnja iz Boljevca. To je ekipa koja ima dugu tradiciju. Oni su se sada ove godine vratili u zonu istok. Sigurno imamo informacije da što se njihovog sastava tiče nisu toliko kvalitetni, međutim, svi mora da znaju da je svako je na domaćem terenu, svaka ekipa je jaka. Moramo ih respektovati. Moramo otići kompletni i moramo raditi kvalitetno ove nedelje i ako budemo fokusirani, siguran sam da će biti pozitivan rezultat.